Prestanite, imamo novi izazov. Dakle, ja želim burger, jel može? A šta? Dobro, potrudit ću se. To je lako za mene. Burger znači, nema problema. Koristite obične lepinje, dosadno. Stvar, gde su moje specijalne, super ukusne crne lepinje? Hvala. Pravim ih po tajnom receptu, zato uvek ispadnu tako ukusne i hrskave. Odlično. Zatim ide salata i moj super ljuti kečap. Nice. Ajoj, mamice, krv. Bako, kako si? Oh, ma. Uplašila sam se. Bako, smirite se, to je samo kečap. A evo moje pljeskavice. Samo što više liči na kamen, ali znam kako da popravim to. Ajoj, dinamit, u pomoć. Bez panike, sve pod kontrolom, Bako. Sad ću brzo ispržiti pljeskavicu. Eto, gotovo. Ah, kakav lep miris. Sviđa mi se. Na redu je sir. Napravit ću sirne zube i dobit ću neobičan burger, a već burger čudovište sa crvenim očima i ljutim papričicama umjesto ušiju. O, stvar, ti si kao uvek na vreme. Hvala. A evo i nogu za naše veliko čudovište. Ojoj, to je strašno. Fuj, ovo meso neću da diram. Bleh. Šta radiš? Nemoj da bacaš, ne može. Dobro, uzmi ako hoćeš. A ja ću napraviti burger od marshmallowa. Znate li trik kada se marshmallow poveća u mikrotalasnoj? Gledajte. O, da. Ovakva veličina mi odgovara. Može da se vadi. Ajuj, vruće. O, bravo, unuče. Hvala, Bako. Dakle, iseći ću marshmallow na pola. Tako je. Slatke lepinje su gotove. Unutra ću sipati roze nutelu, a zatim dodati plavu čokoladu. O da, to izgleda super. A šta kažete na ovakve žele bombone? Imam ih baš puno. Gledajte, ovo je veseo burger. Još ću mu napraviti oči i uši i ispašće jednorog. Tako je. Ostalo je sve staviti u kutiju za burger. To je to. Hej, Bako! Šta ti je? Jao, zagledala sam se u tvoj burger. Dakle, ja ću ispržiti svoju pljeskavicu. Odlično. U lepinje ću dodati više majoneza, zelenu salatu i sočan paradajz sa pljeskavicom. I ne smem zaboraviti na kečap. Kakva lepota. A moja unuka će sigurno biti oduševljena. Ostalo je sve staviti u kutiju. Odlično. Uživaj, draga. Prijatno. Wow, super! Šta je to? Kako je ovo čudovište? Uplašila sam se. Da li se ujeda? Jo, fuj, miriše na ljutu papriku. Neću to da jedem, nema šanse. Bolje da pojedem burger od bake. U njemu sigurno nema ljutih sastojaka. Hvala, Bako, to je jako ukusno. Wow, kakav smešan burger u obliku jednoroga. Oduševljena sam. Pa to je marshmallow. Neverovatno. Odlučila sam. Pobedio je brat. Čestitam. Da, to. Ćao, čao. Bako, daj mi to. Ćao, ja sam Baka. Pažnja, napravite mi mlečni koktel. Važi, unuko. Dobro, šalim se. Izvoli, Bako. Naravno. Okej. Dakle, da vidimo šta imam ovde. Našao sam mleko. To je baš ono što mi treba. Jao, šta to radiš? Evo i sladoleda. Ja ga prosto obožavam.
Ups, izvini bako, nisam namjerno. Valjda se kugla ne isprljala. Dodat ću ga u mleko, a zatim ću sve umutiti. Da, tako je. Ali nešto nedostaje. Tako je, nutele. Sipat ću žutu nutelu u činiju, a zatim ukrasiti čašu. Tako je. Umačem čašu prvo u nutelu, a zatim u slatke konfete. Ispalo je sjajno. A vreme je da sipam unutra koktel. A preko ću sipati bombone njojc. Ovo je jako dobra kombinacija. To će biti super ukusno. Ako dodam još i šlag, to će biti potpuni užitak. Da, svaka mi čast. Gotovo. O, bravo, unuče. Dakle, za moje piće će također biti potrebno sveže mleko. A još ću uzeti čokoladni sladoled i čokoladu. Baka zna kako da zadovolji njenu unuku. Odlično, a mešam sve. Jao, kako dugo? Imam ideju. Bako, uzmite ovo. Ajoj, šta je ovo? Gledajte, bako. Oho! Hvala puno, Wednesday. Ti si mi baš pomogla. Dakle, moj koktel je spreman. Mogu ga sipati u čašu. Odlično. Dodat ću šlag. A preko ću narendati čokoladu. Ubacujem slamku i to je to. Bravo, bako. Ali moj omiljeni sladoled je od pistaća. Podsjeća me na čarobni napitak. A evo i sirupa od jagoda. Da, on baš podsjeća na krv. Dakle, ukrasila sam čašu. Sada mogu sipati unutra koktel. Pogledajte kakvu lepu boju ima. Divno. Čekajte, nešto nedostaje. Stvar, dođi ovamo. Treba mi tvoja pomoć. Hajde. Ajoj, beži odavde! Šta? Hej, lopove! Vrati šlag! Eto ti! Hvala, stvar. Dakle, vreme je da završimo remek delo. Čini se da mu nedostaje par vampirskih očiju. A još očnjaci i uši. Ubacujem slamku i to je to. Prijatno, mala. Uživaj. Wow, super! Ovo je veoma ukusno. Čekajte samo što osjećam dlaku u ustima. Jao, fuj, to je odvratno. To je bakin koktel. Ne laži. Kakvo slatko čudovište. Ove gumene bombone su predivne. I koktel mi se mnogo sviđa. Ekstra. Ostalo je samo probati bakin čokoladni koktel. Wow, cool. Baš je dobar. Neverovatno. Odlučila sam. Pobeđuje baka. Čestitam. O, da. Tako se to radi. A sad mi spremite pomfrit. Jel može? Biće urađeno. Naravno, mala. Šta? Pomfrit? Dobro. Pogledajte kako mogu. Ups. Usput imam specijalni uređaj koji će mi pomoći da očistim krompir. Gledajte kako radi. Da, to je genijalno. Oho, nevjerovatno. Bravo. Dok si ti čistio jedan krompir, ja sam očistila 3. Svaka mi čast. Ja sam pravi majstor. Strašno. Ona nije normalna. Jao, deco, a moram i ja da kuvam. A ne, zamrznuti pomfrit uopšte nije ukusan. Da vidimo šta imam u mojoj torbici. O, da, to mi treba. Čekajte, šta je to? To je dugme za prati. Pozivam sve da zaprate naš kanal. Zabavljat ćemo se zajedno. Dakle, ja mislim da je najbolji pomfrit od povrća. Zato ću iseći šargarepu. Tako je. A još ću uzeti ovu divnu jabukicu. Od nje ću napraviti slatku kutiju.
Treba izvaditi svu sredinu. Uzmi, dragi, prijatno. A Wednesday, hoćeš? Šta ti je? A mogla si samo da kažeš ne. Dakle, moje pakovanje za pomfrit je spremno. Ostalo iseći slovo M. Eto, gotovo. Ispalo je baš slatko, jel da? Unutra ću staviti šargarepu, a umjesto sosa ću koristiti jogurt. Svaka mi čast. Moje jelo je ispalo baš zdravo. A mislim da će mala biti oduševljena. Eto, baka je završila. Super. Ne, nije. A! Dakle, počinjem i ja da radim. Isekla sam krompir. A sad ću uzeti moju omiljenu crnu boju. Da, tako je. Eto, ovako izgleda pravi krompir. Pogledajte. I sama bih to rado pojela. Pomoć! Ulje me prska! Treba što brže izvaditi krompiriće. Tako je. Odlično. Izgleda super. Sada mogu da ofarbam krompiriće. Mislim da će sestra biti oduševljena. O da, koristit ću sve boje duge. Ekstra. Gledajte, imam čak i markiranu kutiju i kečap. Tako je, svaka nam čast. Wednesday, kako si ti? Moj pomfrit je skoro spreman. Stvar, gde si? Šta je to? Odlična ideja, hvala. Dakle, po ovom crtežu ću sastaviti ceo dvorac od pomfrita. Oho! Neverovatno! Ne gledajte, još je rano. Dakle, prva kula je gotova. Wow! Cool! Tišina! Nemoj da smetaš, bako! Wednesday radi! Eto, sad sam zadovoljna. Napravila sam pravo remek delo. O, da! Prijatno, mala. Aha! Wow! Bakina ideja je veoma originalna. Sad ću probati. Jo, ne, pogrešila sam. Ovo uopšte nije ukusno. Fuj, mrzim povrće. Neću da jedem to. A ovaj pomfrit ću rado probati. Uzet ću žuti krompirić. Baš je lep, sviđa mi se. Hvala, brate. Šta? Ne mogu da verujem. Ja prvi put vidim dvorac od pomfrita. Oho, to je veoma ukusno, Wednesday. I sa kečapom je super. Ekstra. Wednesday, ti pobeđuješ u izazovu. Čestitam. Da, to, uradila sam to. A dakle? Šta je to? Kakvo je to čudovište? Da li su nam hobotnicu? Ozbiljno ne! O da, baka odmara danas. Da ližem hobotnicu? Ja to radim svaki dan. Oh my god. Dođi ovamo, male moje. Prelepa si. A tvoji pipci mi se najviše sviđaju. O da, slatka. Hajde, ti si sljedeća. Hvataj. Ups, nisam uhvatila, kakva šteta. O ne, vratila se. Dobro, sad ću te pojesti. Ne plašim se te. O ne, ipak se plašim. U pomoć, živa je. Jao, kakav užas. Skinite je sa mene. Devojke, pomozite baki. Mamice, baš nezgodno ispalo. A gde je moja kosa? I naočare? Ništa ne vidim. Evo je moja perika. Odlično. Ups, bako. Bako, hajde da otvorimo. Pitam se šta je ovo? Mislim da su to moji omiljeni rezanci. Prvo kartice. Super, ja ću lizati. A ja ne radim ništa šteta. A ja ću danas lepo jesti. Odlično. Da vidim. Tamo se nešto pomera. Da vidim. O ne, to su larve. Nije mi dobro.
A mirno diši duboko, draga. Evo ti štapići, uzmi i jedi. Jako se plašim insekata. Dobro, sve je u redu, hvala bako. Moram da se smirim i koncentrišem. Da, počinjem. Ne mogu. Dobro, Wednesday, uzmi to. Diletanti, zar vi nikada niste jeli larve? Devojko, ustaj. Hajde, otvori usta. Eto, svaka čast. A možeš isprati usta specijalnim sredstvom, izvoli. Hvala puno, bako. Ne, samo nemoj piti, to ne sme da se guta. Otrovaćeš se. Nije mi dobro. Živa sam. Najviše na svetu, a volim pržanu hranu. Zato ću dodati malo vatre u svoje jelo. Idemo. Gotovo. Sada mogu probati. Kakav užas! Wednesday jede larve? Jao, jadna. Devojke, ko želi burger, jeli? Hajde da vidimo kartice. Kakva šteta, ja nemam šta. Rado ću probati ovaj burger. Ja ću da ga ližem, super. Dođi ovamo, mali. Dakle, prvo ću liznuti lepinju. A zatim paradajz. Da, prelepo. Jako mi se sviđa ovaj burger. Super, šta je dalje? Polizala sam svaki sastojak. Divno. Gde je Bako? Okay. Bako, čao, našla sam te, izlazi. Jao. Prijatno, Bako. Biće zanimljivo gledati kako ćete ga jesti. Znate, promenila sam mišljenje. Uopšte ne želim da grizem taj burger. Fuj, baš je odvratan. Znate šta, došla mi ideja. Vreme za pranje zuba. Ako izvadim vilicu, bit će mi mnogo zgodnije. Da, tako je mnogo bolje. Poslednji dodir i gotovo. A mogu vratiti vilicu. Pa, kako vam se sviđam, jeli? Bako, mogu li ja da pojedem burger? Super! Baš mi se sviđa. Ja ću da otvorim i... cool! Taj ne, mačija hrana je odvratna. Ja ću da grizem. Jao, neće mi biti lako liznuti to. Ja ću sa zadovoljstvom gledati kako ćete raditi to. Što se ona tako raduje mači od hrani? Ne razumem. Izgleda da su me provalili da želim da postane mačka. Biti prvi je uvek teško. Pogotovo ako je to hrana koja smrdi. Fuj, pokušat ću da začepim nos da se ne mučim. Kakav užas, fuj. Gotovo, Bako, sad ja. Moram da budem što više, onda ću brže postati mačka. Smislila sam nešto. Napravit ću sebi tost. Tako će mi biti lakše da pojedem sve to. Da, odlično. Sada mogu jesti. Moram izdržati. Jako želim da postane mačka. Jao, ne poludela. Wednesday, vidi je. Hej, gde ćeš? Šta je bilo? Okay. Ništa, jedi. Eci, peci, pec, ti si mali. Umorila sam se da čekam. Mamice, to je kaktus. Da vidimo. Ne želim da ga jedem. Imala sam sreće, dobro je. Ne, ližem. Wednesday, puštam tebe da počneš. Hajde, ukusanje. Jao, devojke, vrti mi se već u glavi, stanite. Dosta. Ostao je kod mene. Dobro, znate šta? Smislila
sam nešto. Šta je tamo? Stavit ću lažni jezik i prevariti sve. Tamo nema ništa, draga. A onda mi se učinilo. Dakle, vreme je da poližem taj kaktus. Gotovo? Jao, Bože. A moraš hitno da skloniš sve iglice iz jezika. A da li te mnogo boli? Ma ne, bako, a mislim da, mnogo me boli. O, jadna ja. A baka će te izlečiti. Izdrži, uskoro će proći. Evo ti flaster. Hvala, bako. Ups. Šta je to? Jezik? Ajoj! Ups, to nisam očekivala. Bako, sve u redu. Moj jezik je na mesto, to je bila samo šala. Hvala Bogu. Wednesday, sad ti prijetno. Pa dobro. Prvo se treba rešiti svih iglica. Uradit ću to uz pomoć motorne testere. Da. Ma dajte. Već sam završila. To je to. Sada mogu probati taj kaktus. A više me ne plaši. Što me tako gledate? Kakav je? Jela sam i goru hranu. Uj, odvratno. Gledanju. Peter, počinješ. U redu. Ja, dobio sam samo jedno zrno. To je tako tužno. Prestanite da se smijete. Bolje pogledajte šta ste vi dobili. Imam malu kanticu kokica, nije loše. Izgleda cool. Ostala si samo ti, Vivian. Jao, koliko kokica ovdje, cela gomila. Nikad toliko nisam videla. Prestanite da bulite u moje kokice i jedite svoje. Nažalost, uradit ćemo to vrlo brzo, ali to me neće sprečiti da uživam u trenutku. Moram uživati u svakom trenutku. Šta to radiš, Peter? Pokazujem vam šta su dobri maniri. Znam da niste nikad čuli za njih, zato gledajte i učite. Treba će mi viljuška i nož. Uz pomoć njih ću pažljivo iseći kokicu na nekoliko delova. Jao, kakav izuzetan ukus, oduševljen sam. Možeš li malo požuriti? Gotovo, završio sam. Nije trebalo da me tako požurujete. Ups, izvinjavam se, to su gazovi. Gde su ti me stali maniri? Oj, ja nisam poput tebe. Ne treba mi ovi gluposti. Ješću svoje kokice kao normalan čovek. Bože, kako je hrskav. Nedostaje samo dobar film. Joj, ja sam li stvarno pojela sve? Tako brzo. Nisam ni primetila. Pa ostala mi je samo jedna kokica. Vreme i nju da pojedem. To je dobra prilika. Moram da iskoristim. Šta si uradio, Peter? To nije fair. To su moje kokice. Nisam mogla da odolim. Bio je tako blizu. Hajde, Vivian, sad ti. Kako ukusno, blago meni. Dobro je što sam dobila tako mnogo. Sklonite ruke sa moje hrane. Joj, ugrizla mi je prst. Kakav užas. Vidite kako je pocrveneo. Mislim da moramo da udružimo snage, inače nećemo dobiti kokice. Hajde da uzmemo usisivač i da priđemo najbliže što možemo. Uključuj Mary, spreman sam. Odlično nam ide, Mary, svaka nam čast. Uskoro ćemo dobiti sve kokice. Kako mi se sviđa to. Volim da ispunjujem pakleni planovi. Ne razumem, gde mi nestaju kokice? Peter, isključio usisivač odmah. To nije fair. Ukrali ste mi kokice. Vivian, već me boli glava od tvojih prisaka. Uzmi svoje kokice. Dobro je, izbacili smo je iz igre. Sad nas niko neće sprečiti. Moramo probati brzo. Super, to je veoma ukusno. Nismo se džabe trudili. Ovog puta ja ću prvo otvoriti taj mir. Jao, to je žvaka. Super, mnogo je volim. Šta čekam? Odmah ću da je probam. Odmah nekoliko žvaka, cool. To će mi biti taman. Super, imala si sreće. Baš tako. Ne žuri, Vivian, prvo moramo skinuti poklopce. Ja to nisam očekivala. Ovdje imam baš mnogo žvaka. Ovo je kao slatki zid. Vidim da si oduševljena, ali još je rano da ih otvaraš. Iz
Izvinite, zaboravila sam da Peter još nije pogledao svoju porciju, ali ispalo mi je super. Hajde da vidimo šta ja imam. Jao, kako je to sve stalo ispod poklopca. Ne mogu da verujem. Nemam reči. Sa svake strane izgleda predivno. Moram skloniti sve suvišno. Samo ću oduvati omote. Tako je, to je bilo lako. Hoću i ja da probam. Skloni ruke, neću se deliti ni sa kim. Bezobrazan si, naljutila sam se. Sedi, čekam da dok ja ne pojedem žvake. Kako su mekani, super. Neću nigde žuriti. Sad ću naduvati veliki balon. Hajde da vidimo da li ću uspeti. Nemaš pojma. Nešto nije u redu s ovom žvakom. Ali smislila sam šta mogu raditi. Treba mi pumpa. Uspeva, pogledajte. To je druga stvar. Moj plan radi. Kakav led balon. Stavit ću ga na štapić i sačuvat ću za uspomenu. Izgleda super, bravo. Hoću i ja takav balon, ali znam da mi ga Vivian sigurno neće pokloniti. Znam šta da radim. Bitno je da ne omašim. O ne, šta mi je sa balonom? Zašto je pukao? Oprosti, Vivian, htjela sam se malo zabaviti. To nije smešno. Bolje bi ti bilo da jedeš svoju žvaku. Hvala što si me podsjetila. Tako je ukusna, ne mogu da se odvojim od nje. Sad ću i ja da naduvam balon. Ovo je tek početak, bit će bolje. Vidi, Vivian, kako to radi. Vreme je za osvetu. Mary, ništa nisam zaboravila. Balon za balon. Šta se desilo? Ne vidim ništa. Zašto mi je žvaka na licu? Mislim da ti ova boja baš lepo stoji. O ne, moja žvaka. Uništene. A sa njom i moje obrve. Kakav užas. Moram odmah da ih zalepim. Iskreno nije nešto. Uspela sam. Vratila sam svoje obrve. Peter, ti si na redu. Čekao sam taj trenutak. Ruke me same idu kod žvake, ne mogu to da kontrolišem. I što bih? Sve je to moje. Jao, imam toliko žvake da mi jedva staje usta. Jao, mislim da će se to loše završiti. Ne diraj me, Vivian, sve je pod kontrolom. Pogledaj kakav balon sam naduvao. Cool. Stani, Peter. Zaustavi se, molim te. Sad će pući. Bila si u pravu, Mary. To je bila prava eksplozija. Pomozite mi da ustanem. Zalepio sam se. Izgledaš kao pauk koji se zapetljava u mreži. Sad sam ja prvi. Jao, kolači sa mlekom, ali zašto imam tako malo? Ovdje je samo jedan kolačić. To mi se uopšte ne sviđa. Ja imam veću porciju. Super, drago mi je. Obožavam kolači sa mlekom. Ispada da je Mary dobila najveću porciju. Podigni poklopac. Ja ovdje 100 kolača i ogromna čaša mleka. Voleo bih da sam na tvojom mjestu, Mary. Ali morat ću da jedem ono što sam dobio. Umočit ću kolaču mleko, siguran sam da će mi se svidjeti. Izgleda mnogo dobro. O da, to je super. Nisam razočaran. O ne, ispustio sam svoj jedini kolač. Možda ga još možeš dohvatiti? Mislim da neću uspjeti. A nekad si tako smutan, Petere. Šta to radiš? Popit ću mleko i onda ću doći do kolača. Sad imaš mlečni brkovi. Tako su ukusni, super. Peter, baš si smešan. Hvala na komplimentu, Vivian. Vreme je i vi da probate svoje kolače. O Bože, koliko punjenja. Oduševljena sam. Sad ću dodati malo mleka. Joj, i ja sam ispustila kolač u čašu. U stvari, možda to i nije loše. Pogledajte kakvo mi je postalo mleko. Sad liči na čokoladni koktel. Šta to radiš, Vivian? Pravim najlepše piće na svetu. To je to. Sad to sve treba dobro promučkati. Jao, to je cool ideja, bravo. Hajde da vidimo šta sam napravila. Moram sipati koktel u čašu. Ova će biti taman. Izgleda vrlo čokoladno. Sviđa mi se. Dodat ću još slamčicu i kišobrančić. Sad mogu da ga pijem. To je bolje nego što sam očekivala. Neverovatan ukus. Zavidim ti.
Shvatila sam da mi sve ovo ne treba. Najbitnije je ukus. Želim da uživam u njemu. To je to, sad su dineri. Spremna sam, ali ne znam odakle da počnem. Imam toliko kolača. Probat ću ih prvo. Kako ukusno. Možemo li i mi da probamo? Nema šanse. Vi ste pojeli svoje. O ne, ispustila sam kolače. Tako ti treba, ti si kriva. Izgleda da je palo u mleko. Dakle, nema ništa strašno. Vivian, vreme da naučimo Mary da se ponaša prema prijateljima. Šta to radite? Stanite! Zbog vas sam sva mokra. Deco, ispred vas ste ukusni i lepi milkshake-ovi. Sigurno želite da ih probate, ali još je rano. Prvo izaberite kartice da biste saznali kolika će vam biti brzina. Hajde da vidimo. Prvi je Mike. O, ti si danas najsporiji. A Nicole ima srednju brzinu. A mi je najbrža. Dakle, sada možete probati. Koktel je super. Oduševljena sam, ali piću ga ovako, tako će biti brže. O, da. Oho, Mija, svaka ti čast. Ali ja neću žuriti tako. Mogu da popijem koktel srednjom brzinom. O, kako je lep, sviđa mi se. O, na dnu još nešto ostalo. Wow, ovo je najbolji koktel u mom životu, cool. I ja ću uskoro probati svoj koktel. Još malo. Skoro sam stigao do slamčice. Devojke, ovo je ukusno. Bravo, i 100 godina nije prošlo. Da, ja sam meteor, devojke. Bravo, bravo. Ne, nemoj reći da želiš još. Idemo mi. Ne možemo da te čekamo. Oho, ovog puta junaci imaju cele kante sa KFC piletinom. Super! Ali hajde prvo da vidimo vaše brzine. Pokažite. O, Nicole je sada najsporija. Mija, šta je kod tebe? Srednja brzina, super. A Mike je najbrži, cool. Hajde da počnemo. Da, želim što pre da probam. Obožavam ove batake. Mike, a možeš li da paziš malo? Šta si uradila? Moja piletina. Ej, to je moje. Uzmi ako hoćeš. Ne, više ne želim. Mija, zbog tebe beskućnik pojeo moju piletinu. Ni ti više ništa nemaš. Ali Nicole još ima celu kantu. Da, upravo si. Hajde da uzmemo njenu kantu sa piletinom jer će ona jesti veoma sporo. Računaj da ćemo mi da joj pomognemo. Da, super ideja, Mike. O, preukusno. Obožavam ovu piletinu. I ja. Oho, prošli put je bila kanta piletine, a ovog puta kanta maltizarsa. Hajde da uzmemo kartice. Hajde, pokažite. O, Mike je najsporiji. Nicole ima srednju brzinu. A Mija? O, ona je danas brža od svetlosti. Da, a moje omiljene bombone. Želim da pojedem sve što pre. O, pala mi je čak ideja kako da to uradim brže od svih. Uvući ću sve kuglice maltizarsa kroz slamku. Eto, sve sam pojela. A vi? Treba razmisliti. Tačno. I meni došla jedna ideja. Sad ću izvaditi tobogan. Aha. A sada sipam sve bombone i posmatram kako se čokoladne kuglice zabavno spuštaju. A sad ih hvatam ustima. Da, cool. Njam, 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 kako ukusno. Hoću još. Šta? Nema više? Sreća nije trajala baš dugo. Nemam više. Da li je nekome ostalo još? Da, ja imam celu kantu maltizarsa. Još nijedan nisam pojeo, ali ne žurim jer sam najsporiji. To me nervira. Hajde da mu pomognemo. Hvala ti, Nicole. To je bilo ukusno. Jedna je ostala. Nju ću pojesti. Fuj, ovog puta imate male hobotice. Njih nije prijatno jesti, ni brzo, ni sporo.
Ajde da vidimo kartice. Izvlačite. Mija, pokaži šta imaš. O, ti ćeš jesti sporo. A Mike? Srednja brzina. A šta je kod Nikol? O, najveća brzina. Ne brini, poješćeš brže od svih i zaboravit ćeš na to. A možete početi, hajde. O, mrzim hobotnice, one su tako užasne. Pusti, imat ću imati riblji ukus još tako dugo. Jadna ja, fuj. Mike, prestani da mi se smeješ. Eto ti. Promašaj. Fuj. Odvratno. Ove hobotnice su gumene. Žvaćem, a one se ne žvaće. Nikol, dosta. Jedne mi je bilo dovoljno. Bravo, Mike, uspeo si. Jedva sam progutao to. Šta je kod Mije? Ja nigde ne žurim. Zapravo, trebalo bi da požuriš. Hajde. Dobro, Nikol, hajde da se igramo. Eto ti. Ups, izvini. Skoro sam sve pojela. O, da li ste zaspali? To je čak i bolje. Sad se mogu rešiti ovih hobotnica i reći da sam sve pojela. Ćao, ćao, hobotnice. A sada stavljam tanjir na sto. Gotovo. Opa, to je Pringles sa Nutellom, cool. Hoćete da probate? Onda izvlačite kartice da biste saznali svoju brzinu. Da vidimo. O, Nikol je spora, tužno. A mi je srednja, to nije loše. Znači da je Mike najbrži, super. Hajde da probamo što pre. Čips i Nutella, to je sjajna kombinacija. Veoma mi se sviđa. Želim što pre da pojedem celo pakovanje. Sad ću ja da probam. Mike, kako si tako brzo sve pojeo? Svaka čast. Nema šanse, druže, nećeš jesti moj čips. Ja ću sama sve pojesti. A šta? Ruka mi se zaglavila. Ne mogu da izvučem. Ups, izvini, Mike. To je bilo smešno. Kako da ne? To je baš bolelo, Mija. Pa rekla sam izvini, Mike. Konačno sam izvukla ruku. Ali mi se sav čips prosuo. Prestanite da se smete. Smešno. A sad ću ja probati. O ne, ispustila sam čips. Morat ću ponovo da je vadim. Wow, to su Kit Kat nudle. Neverovatno. Ostalo samo da saznamo kolika će biti brzina kod svakog od vas. Mike je spor. Nikol je srednja. A Mija najbrža. Ti si brža od munje. Počnite. Ja ću jesti štapićima. Ali to nije dovoljno brzo. Došla mi ideja. Hoćete da vam pokažem svoj novi izum? To je bušilica sa viljuškom. O, majka, vidiš, šta ima Mija? Šta? Gde da gledam? O, wow. Cool. Konačno si videla? A sad ću probati. Oho, tako cool. Sada mogu probati. O da, nikad pre nisam probala čokoladne rezance. Ljudi, to je predobro. Probajte brže. Super. Šta je super? Ma nebitno, Mike, ja sam već sve pojela. Hajde sada vi. Super, sad ja. Probat ću moju porciju. O, da, čokoladne nudle su veoma ukusne. A Mija je bila u pravu. Ja sam uzeo u ruke štapiće. Jao, Mike je tako spor. Hajde, jedi brže dok ja nisam sve pojela umjesto tebe. Hvala, Mija. Super, zauzela sam Majka, a to znači da mogu neprimetno da pojedem njegovu porciju. Cool! Kako ukusno. Hoću još da probam, ali gde je moja hrana? Nikol, jesi li ti sve pojela? Ne, ja imam svoju porciju. Ako nije Nikol, onda je Mija. Ne, to nisam ja. Ja se nisam najeo. Mike, tako si smešan.
Da li je ovo naše prvo jelo? Super! Opa, torta! Kakva velika! I ja bih htjela da probam. Jedva se suzdržavam. Hajde već da je probamo. Ne žuri, Julie. Još nismo pogledali svoje kartice. Eto, uzmi. Alex je u pravu. Moramo početi od njih. Super! Mogu li zati tortu? A ja da odgrizem pače? Ispade da ja ne mogu ništa da radim, prokletstvo. Ali ne pristaj na to. Dajte mi barem kremu. To je protiv pravila, Julie. Ne možeš to da uradiš. Kako ukusno. Nemoj više to da radiš, inače mi neće ostati šta da liđam. Super. Torta je stvarno prelepa. Želim još. Jao, koliko kreme. Može se lizati do kraja života. Prestani, Alex. Sad je moj red. Mila je u pravu. Dosta ti je za danas. Jao, mazao sam nos. To je još bolje. Imat ću šta da jedem. Ja tek krećem da jedem. Bože, kako je ukusno. Sad me sigurno nećete zaustaviti. Ne mogu to mirno da gledam. Moram da se umešam dok nije pojela svu tortu. Daj nama, molim te. Naravno da ne. Neću nikome dati. Jel tako? Onda, eto ti, Mila. Pusti me, Alex. Celo lice ti je u kremi. Nema veze. Sad će ti i vi to biti malo slatko. Htjeli ste to, zar ne? Pogodila si Julie u oko. Baš smešno. Šta tu radiš, Mila? Sami ste tražili. Hajde da nastavimo. Imamo novo jelo. Ovog puta moram ga ja otvoriti. Ne mogu da verujem. To je kaktus. Plašim se da je previše bodljikav. Joj, jeste. Kako boli. Nisi trebala dirati kaktus rukama. Dobro je što imam flaster. Daj da ti ga zalepim na prst. Hajde, hvala puno. Šta bih radila bez tebe, Alex? Tako je mnogo bolje. Vadi kartice. Molim te, daj da vidim šta je tamo. Super, neću morati da diram kaktus. O ne, moram ga lizati. A ja ću ga jesti. Želim da vidim to. Počni, Mila. Pa ne, bolje ti. Ne, puštam tebe. A ja tebe, kreni. Prestanite. Pući će mi glava od vas. Igrajte papir, kamen, makaza, pa pošteno odlučite ko će biti prvi. To nije loša ideja. Hajde da probamo. To, pobedila sam, ti počinješ. Alex, zašto si to uopšte predložio? I bez tebe bismo se dogovorili. Juj, kako boli. Izgrebala sam ceo jezik. Pogledajte, igle su se upili u njega. Kakav užas. To je bio prank, a vi ste poverovali. Nije smešno, Julie. Moraš sad da lizneš još jednom. Samo ne ovo. Ali imam ideju. Treba obrijati kaktus, nakon toga će postati bezbedan. Uključit ću turbo režim, super. To mi odgovara. Tako će se sigurno trasiti igla. Društvo, pogledajte, uspela. Čak mi se sviđa. Mogla bih da radim kao frizer za kaktuse. Prestani, sve igledate u nas. Gotovo. Šta ste rekli? Ups, baš mi je žao. Da, hajde liže sad taj kaktus. U redu, nemojte biti nervozni. Sad je lako ispuniti taj zadatak. Nažalost, taj trenutak je ipak stigao. Sad je moj red. Uj, to je vrlo gorko. Uopšte mi se ne sviđa. Kako je smešno gledati ovo. Mila, šta to radiš? Izvini, Alex, nisam mogla da odolim. Neka te opameti malo. Evo našeg novog jela. Ja ću ga otvoriti. To je ogromna lizalica, cool. Wow, kako je velika. Nadam se da ću moći bar da je liznem. Hajde, dobro da promešamo kartice da bi sve bilo pošteno. Super, moći ću da pojedem lizalicu.
Jao, ja je neću ni probati. To mogu da ližem lizalicu. To nije fair. Prestani da se ljutiš, Mila. To neće pomoći. Sve je već rešeno. Izvini, Alex, ali ja ću početi. U redu, pustit ću te. Zašto si bacila smeće u mene? Nisam ni primetila. Julie ne može zagristi lizalicu. Šta to radiš? Joj, izgleda da je poludela. Svejedno nećeš moći razbiti tu lizalicu. Da ćemo još vidjeti. Uzet ću čekić. Predomisli se, Julie, molim te. Ne mogu da verujem. Čekić je pukao. A tvoj plan je propao. Daj mi tu lizalicu. Znam šta treba raditi s njom. Pa mogla bih i ja da je ližem. Ja, to će dugo trajati. Ne znam čime da se zauzmem. Možda da uradim manikir? Gotovo. A šta dalje? Pokušat ću da odspavam. Ne, neću. Alex, koliko još? Hajde da ubrzamo stvari. Mila, odmah mi vrati lizalicu. Izvoli, nisam ni mislila da je uzmem. Samo sam htjela da ti pomognem. Kakav cool uređaj. Tako ću pojesti lizalicu mnogo brže. Super, smanjuje se. Pa, ostalo je još malo. To ću moći da zagrizem. Daj mi lizalicu. Jao, kako je mala. Reci hvala da je barem to ostalo. Hvala, Alex. Šta je ovo? Ovdje ima nešto osim karamele. Shvatam, to je žvaka, super. Jao, mogla sam je i ja dobiti. Julie, nemoj da duvaš tako velike balone. O ne, balon je pukao. Alex, ipak si bio u pravu. Ha, Julie se zapetljala. Jel osjećate da miriše na nešto trulo? Mislim da smrad dolazi ispod poklopca. Fuj, Julie, u pravu si. Bojim se da zamislim šta je tamo. Zašto si skinula poklopac? Sad ćemo se ugušiti. Ali neko će ipak morati da proba ovu ribu. Tako da bolje što pre da počnemo. O ne, moram je lizati. A ja da grizem. A ja ništa. Najsrećnija sam. Joj, moja glava. Mislim da nema razloga za zabavu, Mila. Ako se toliko plašiš, Alex, ja ću da počnem. Fuj, bolje da se ne približavam ovoj ribi. Jesi li se predomislila da je ližeš? Ne može tako. U redu, morat ću da igram po pravilima. Ne, ipak sam se predomislila. Neću lizati ovu ribu. Zašto? Jer se plašim. Ali nisam kukavica, pokušat ću ponovo. Alex, pusti me. Samo ti pomažem da završiš zadatak. Nisam tražila pomoć. Gotovo, sad je tvoj red i nećeš mi pobeći. Joj, zašto si to uradila, Julie? To je odvratno. Oko za oko, Alex. Dakle, sad će biti nešto zanimljivo. Želim krofne. Spremite mi krofne. To je lako. Da, bit će urađeno. Dobar izbor. Šta? Oni su već počeli da spremaju. Pa, testo je spremno. I seći ću krofne posebnim kalupom. 3 komade će biti dovoljno. A vreme je da ugrejem tiganj. Najvažnije je da naristam temperaturu. Treba sipati što više ulja. Aha, izgleda lako. Hop! Tome, nemoj da dobijem infarkt zbog tebe. Smiri se, sve je pod kontrolom. Ups, šta ide dalje? Ulje, tačno. Mislim da će ovoliko biti dovoljno. Sad čekamo dok se ugreje. Šta, vi već pržite? Pa dobro, onda ću ja staviti. 1, 2, 3. Ja, užas. Ulje prskaju i jeda se. Tome, zašto si ga tako mnogo nasuo? Treba da spašavam svoje krofne. Kakav užas. Izgleda da je nešto krenulo naopako. Moje krofne su pokvarene. Ovo je neuspeh. Nemoj biti tužan, dragi moj. Teško s vama, a moje krofne su skoro gotove. Ukrasit ću ih.
I seći ću ovdje. Aha. Čovjek jede očima. Zato je izgled najvažniji. Sve mora biti lepo. Bellissimo. Da, veoma dobro. Ali moje krofne će svejedno biti najbolje, čak i bez ukrasa. Svaka vam čast. A ja smislio sam. Treba mi malo sira. Super. I sipat ću ga u kalup za krofne. A za ukras ću uzeti svoj omiljeni Cheetos. Malo rada čekićem. Ovako. Jel on uopšte zna šta je krofna? To. Iskoristit ću ovo kao ukras. Odlično, trebalo bi da ispadne lepo. Ali nešto nedostaje. O, bako, mogu li da ti uzmem ovo? Pa dobro, uzmi. Hvala, tigalj mogu da bacim, a špora će mi trebati. Dalje mi treba folija. Dakle, umotat ću svoje krofne sa sirom i stavit ću na šporet. Sad treba samo malo sačekati. To je to. Završio sam. Može da se služi. Šta je tamo kod vas? Wow, kako su sjajni i tako različiti. Počeću od ovih. Wow, izgleda ukusno. Unutra još ima i fil. Ovo je stvarno ukusno. A šta je ovdje? Simpatični su. Probat ću. Šta je ovo, obična krofna? Nije nešto. A ovo šta je? Wow. Pa ovo je sirna krofna. To je nevjerovatno. Ali ipak slatko volim više. Šefe, ti si pobedila? Da, znala sam. Pa sljedeće sandvič. Nema problema. Pa ne, nećeš me zaobići. Pa to znam. Ali napravit ću slatki sandvič. Biće mi potrebno malo nutele. Namazat ću ovako. Gotovo. A dalje mi je potreban marshmallow, da. Idealno. I naravno, čokolada, gde bez nje. A još ću dodati šarene gumene bombone. Mnogo ih volim. I neću zaboraviti na sos. Biće veoma slatko. Svaka mi čast. I još samo da dodam pucketove bombone. I to je to. Kakav košmar. Koliko šećera. Ja ću napraviti najobičniji sandvič. Malo salame, sira. I ostaje samo malo sve ovo da zapršim. Odlično. Okrećem na drugu stranu. I gotovo. Bože, nikakve kreativnosti. Dakle, hleb treba dobro ispržiti. Predivno. List salate. Paradajz. A sada sendviči bez mesa. Šta je to? Moji tajni sastoje. Puževi na francuski način. Kakav užas. Treba da skinem školjku sa njih. Povratit ću. Uj. Nikada ovo neću razumeti. Kakav košmar. I još i nekakve školjke. Strašno. Ma nemate vi pojma. Fuj, to je odvratno. To se zove visoka kuhinja. Ali nešto nedostaje. Tačno, sir Dorblu. Idealno se slaže sa morskim proizvodima. Jao, ne mogu više ovo da gledam. Bako, šta ti je? Eto, gotovo je. Strašno. Pa, jeste spremni? Wow, cool sandviči. Počeću od ovoga. Joj, šta je ovo?
Kakva gadost! Užas! Ovaj sendvič izgleda mnogo bolje. Probat ću ga. Obožavam slatko. Dobro, i posljednji. Jao, kako ukusno. Jednostavno predivno. Bako, bravo. Čestitam. To. Pa šta je dalje? Sada želim Cezar salatu. Cool. Pa napokon. A šta je to? Hajde da počnemo. Seći paradajz je teže nego što se čini. Pa šta je ovo? Pazi se, paradajz. Sad ću te srediti. Hej, šta to radiš? Pazi, mladiću. To je tako lako. Gledaj. 1, 2. Ništa teško. Završila sam. Dodajem to kao liskama salate. I naravno treba piletina. Što više. Super. Odlična salata. Joj, ovi diletanti. Imam ideju. Malo sveže rukule. I tajnu smesu. Sve to stavljam u blender. I dobro mešam. Uključujem. Odlično. Al se hvali. Sad mi treba šerpa. Sipat ću u nju svu tečnost. Šta ona uopšte radi? Nemam pojma. Čudno je. Veliki špric i slamka. I dešava se magija. Kobasica sa pomoću molekularne kuhinje. Dodat ću liske salate. Paradajz. I naravno piletinu. Ovoliko će biti taman. Malo tost hleba. I naravno sira. To je to, završila sam. Tačno, umalo da zaboravim. Treba da narendam malo sira. Hej, šta se dešava? Seći povrće, tako zanimljivo. Jao, opet mi ništa ne ide. Čekajte, znam. Imam cool žvaku. Koristit ću nju umjesto liska salate. Baš lepo ispada. Ukrasit ću jeložele očima. Dodat ću marshmallow. I gumene crve. To je to, napravio sam slatku salatu. Ti nemaš pojma. Draga moja, spremni smo. Pa da vidimo, počet će od ovoga. Jao, šta je ovo? Jao, fuj! Užasno! Definitivno ne. Šta imam ovdje? Pa da, salata, ništa posebno. A ovdje je nešto zanimljivo. To je već veoma ukusno. Ovo je očigledno pobednik. To da, pobjeda.